Često se može čuti da se samo Beograd razvija, a da je ostatak Srbije zaboravljen. Ta slika se poslednjih godina menja, a Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave za razvoj opština u Srbiji obezbedilo je 30 puta više novca. Kako će se ovaj novac trošiti? U šta će se ulagati? Koje opštine su najrazvijenije, a kojima treba najveća pomoć i podsticaj? Kako zadržati mlade ljude u manjim sredinama? To su samo neka od pitanja za naše goste, Bojana Stevića, državnog sekretara u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave i Bojana Sinđelića, koji je predsednik opštine Lazarevac. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i vama i gledalci. Jednostavno, razvoj svih delova Republike Srbije. To je politika koju je započeo bivši premijer, a sadašnji predsednik, ponavljam još jedan put, Aleksandar Vučić, jer jednostavno želimo da celokupna Srbija ima jedna... Možemo da, na primjer, navedemo Trgovište kao jedan od primjera. Kako podići standard i unaprediti? Pa, Trgovište je opština koja je poslednja tačka Republike Srbije. Dobro, sve u svemu vidimo da se dosta decentralizuje čitava ta priča kada je reč o raspodeli finansijskih sredstava, dovođenju stranih investitora. Dakle, nije samo glavni grad i veći gradovi u Srbiji, nisu samo oni centri. To je dobro za sve naše građane. Kada govorimo o opštini Lazarevac, kakvi su vaši planovi za 2018. godinu? Imate li neku strategiju kako da zadržite mlade da ostanu u vašoj opštini i da nemaju tu želju da dolaze u centar grada? Da se raspišu. Vi ste član glavnog odbora Srpske napredne stranke. Šta očekujete od izbora? Spremate li se? Onog trenutka kada budu izbori... Ili gosti jutarnjeg programa. Mi ćemo sada da pričamo o jednoj drugoj temi. Beograd se ovih dana vraća u 60. godine prošlog veka. Razlog tome je izložba američkog pop-arta koja obuhvata više od 110 originalnih radova najuglednijih umetnika ovog pravca, kao što su Andy Warhol, Roy Lichtenstein i drugi. Naš kolega Mihajlo Pavić se tamo na... Da li vam je stalno hlad? Želite da se dodatno ugrete bez standardnih grejalica? Da li vam dosadašnji načini grejanja ne pružaju dovoljno toplote? Želite onaj jutarnji osjećaj kada se probudite, a u sobi vam je toplo? E sad u vaš dom. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Mi ćemo se zapisati da li su isključili sve aparate i stalno imaju taj strah. Dakle, ovaj aparat se sam isključio. Slede reklame, vesti, vreme, a potom se ponovo vraćamo u studio. Balic, mnogo toga vas karakteriše u tom profesionalnom smislu, ali ste se vi negde izjasnili da volite da samo imenom i prezimenom vas neko najavi. Pa spoj. Srce je zapravo najviše uživalo kada igraš. Osnovna škola je prolazila, srednja škola je prolazila. Evo, kažemo našim gledacima, ako želite da vidite šta ovaj čovek ume da izvede na sceni zajedno sa svojim kolegama, idite u pozorište na Terasima. Hvala još jednom. Da uvek je nedefinisana, pomeraju se sve granice, vidjet ćemo kako će izgledati ta kolekcija. Dubravka, hvala što ste bili gosti. Hvala vama na pozivu i vidjet ćemo se, nadam se, nekom drugom priliku. Eto, na proleće kada bude nova kolekcija. Može, hvala vam. Mi ćemo u nastavku programa pričati o Izraelcima. Izraelci su uspeli da uzgoje paradajz veličine borovnice i ovo je verovatno najmanje paradajz na svetu, čije seme može da uspe u svim klimatskim uslovima. Gledalo sve ovo i odakle uopšte želja da se baviš rock muzikom? Pa to je drugi, da kažemo, veliki uspeh na ovom takmičenju u Londonu. Godina, tako mlad, tako inspirisa da se baviš umetnošću i da se baviš nečim što tvoji vršnjaci, pretpostavljam, ne znam da li razumeju. Pa ja sam odmah. Donu, pretpostavljam da su kriterijumi i tekako oštri. Šta je ono što negde treba da se uradi? Kako se vrši ta selekcija? Kako doći do uspeha? Pa za nas je to malo nezgodno zato što oni ne razumeju tekstove na srpskom. I sada, baš kada sam analizirao sve svoje pesme, video sam da sve u stvari govore o tome kako je život jedan. Iako nisam imao tu zamisao dok sam pisao. Dobru potvrdu i to prava iz sveta. Da. Kako domaća javnost reaguje na tebe? Da li želiš ovde da se promovišeš? Šta je ono što su ti ciljevi kada je reč o rock'n'rollu u Srbiji? I ovo je kraj jutarnjeg programa. Hvala vam što ste bili sa nama. Lepo provedite današnji dan. Evo za sam kraj samo da kažemo da je pad temperature kao i sneg koji ovoga jutra pada na području Kragujevca, Negotina, Kruševca. Uslovili su mokre i klizave kolovoze. Neophodan je veći oprez tokom vožnje. To je saopštio Automoto Savez Srbije. Budite oprezni ako negde idete danas na put. I obavezna zimska oprema. Hvala vam što ste bili sa nama. Vidimo se sledećeg vikenda. Prijetan dan.